Na sunčanom ostrvu gde su palme lelujale na vetru i talasi nežno zapljuskivali obalu, živeo je mali plavi vanzemaljac po imenu Stitch. Stitch je bio poznat po svojoj nestašnoj prirodi, ali je imao i veliku tajnu strast muziku. Voleo je da sluša sve vrste pesama, ali najviše od svega obožavao je zvuk električne gitare. Jednog dana, dok je Stitch šetao plažom, pronašao je nešto sjajno i šareno polu zakopano u pesku. Bio je to stari, ali prelepi ukulele, malena gitara sa cvetnim dezenom. Stitchu su zasvetlele oči. Znao je da mora da nauči da svira. Počeo je da vežba svakog dana. U početku su zvuci bili malo čudni i disonantni, ali Stitch se nije predavao. Njegova najbolja drugarica Lilo bi sedela pored njega i pevušila, dajući mu podršku. Uz upornost i puno smeha, Stitch je postajao sve bolji. Uskoro je mogao da svira jednostavne melodije koje su zvučale veselo i razigrano, baš kao i on sam. Jedne večeri, dok se mesec peo visoko na nebo, a zvezde svetlucale, celo ostrvo se okupilo na plaži za tradicionalnu luau zabavu. Lilo je ohrabrila Stitcha da pokaže svima šta je naučio. Stitch je bio malo nervozan, ali kada je uzeo svoju ukulele u ruke, osetio je magičnu energiju. Počeo je da svira. Prvo tiho, a onda sve glasnije i samouverenije. Njegove male šape su vešto prelazile preko žica, stvarajući prelepe zvuke koji su ispunili noć. Svi su bili oduševljeni. Plesali su, pevali i tapšali uz Stitchovu muziku. Te večeri Stitch nije bio samo nestašni vanzemaljac, već prava rock zvezda. Od tog dana, Stitch je često svirao na ostrvu. Njegova muzika je donosila radost i okupljala sve. Naučio je da, bez obzira odakle si ili kakav si, uz strast i trud, možeš ostvariti svoje snove i podeliti ih sa svima. I tako je mali plavi vanzemaljac sa Havaja postao omiljeni muzičar na ostrvu, šireći sreću sa svakim akordom.